Parčice? Nije z***ncija, teško je meni, razmišljaj Zora, teško je njemu. O čemu se radi? Nema, majke mi. O čemu se radi? Jel si videla ti krvav uložak juče? Pa ja, koliko znam, ona je dobila posle tvojeg odnosa u toku te nedelje. A kako ti tako kažeš koliko znaš? Jel znaš? Ti si mi danas rekla 100%. Pa znam, videla su još neke devojke da je menjala uloške. Koje devojke? Koje devojke? A ti si mi rekla 100% da znam. Pa 100%. Znači, posle odnosa sa mnom da je ona dobila? Da, 100%. Ti sigurno? Sigurno sam 100%. A kad je baš vidjela kad mijenja? Nisam gledala u onu stvar, ali znam da mi je i sama rekla koliko puta ideš samo za mnom uložak. Ja njoj, ono kad kažem, i ona meni. Koje devojke su videla još? A bi ti to potvrdila pred njom? Naravno. Ajmo otići da nije. Ajmo. Ajde, samo moram da odem da... Nemo nigdje, ajde s nama odmah. Ajde. Gde je ona ovdje, jel? Viš kako pogaži si, to je sunce. Ina? Ej, možemo da porazgovaramo sa tobom na 2 minuta? Ej, Ina. Možeš samo ovo, nešto bitno baš. Ispada da ti lažeš meni, Ina. Jel čuješ? Pa zašto me lažeš, jel me lažeš? Ne lažem te, Zor, ne lažem te, si došao da se svađamo. Nisam došao da se svađamo, nego mi ova... Nego, jel ti ovo najbolja drugarica? Jel ti ona najbliža? Jeste, najviše smo vremena provodili zajedno. Kako ona kaže da si ti posle odnosa sa mnom da si dobila? Nisam dobila. Zar nisi u toku nedelje imala menstruaciju? Ne. Kako nisi? Trebala sam, ali nisam. Ja, koliko znam, ti si imala menstruaciju toku nedelje. Ne, nisam, se trebala sam, ali nisam. Ne znam, neko je još devojaka rekao, ne mogu svetim koja rekao još. Tebi je isto danas neko devojaka rekao, ne mogu svetim koja devojka, da je isto videla uložak da nosiš. Jesi, to što Sonja ubaci u priču i traži, to je nešto. Pa jesi meni rekao da si juče imala uložak? Pa jesam, rekla sam ti Zola, pričali smo o tome već. A danas nemaš? A što si imala uložak juče ako nisi dobila? Zato što sam mislila da ću da dobijem, brat. Imala sam... A kako danas ne misliš da ćeš da dobiješ? Sam juče mi u stomaku juče ceo dan i Miću sam rekla da me odvede na kapiju. Nisam dobila danas ništa, ceo dan skinula sam i eto, to. Evo, drugarski te pitam. Zašto mi u nedelju nijednom nisi pomenula to? Nijednog jedinog momenta nisi mi dala nikakav znak. Ni na foru, niti bilo šta i kad ništa mi nisi rekla vezano za to. Ni da si u plodnim danima, ni da te to brine, ni da te to sihira. Čak si me pitala, Zola, hoćemo ponavljati to. Ako budem u narednom periodu, šta ti kažeš na to? Ja sam rekao, vidjet ćemo. Tako sam rekao bio, razumiješ? Kad si rekao to? U nedelju kad smo pričali. U ove nedelje? U nedelju kad smo pričali. Sad u nedelju? Jo, pa nije prije še... Dobro, da. Razumiješ? Da. Ja kad sam krenuo s tobom da komuniciram posle pretresa s Milanom, ja više s njom, s djevojkom nisam pričao. Nisam htjela, imala sam tema za razgovor. Razumijem. Zašto to je najbitnije? Pa ne znam, Milan, otkud znam, glupo mi je bilo, vi imate vazdan tema za razgovor. Jel možeš ti da se zakunaš da nisi dobila? U mrtvog oca da ti se zakunam da nisam. Znači, Palčice, ti meni pričaš nešto danas? A što onda kad smo sedeli na garnituri, par nas kad ti sedelo, pričali smo o tome da postoji mogućnost, kako bi bilo dobro za reality da imaš seks sa bebicom, naravno, ako ti to hoćeš. Ne, to što ste vi svi zezali kao i ovaj smuma si s bebicom kad... A što si rekla? Čekaj da te pitam. Što si rekla? I onda je, čekaj, a nisam završila celu priču. Kad budeš izašla, kad prođe 9 meseci, šta će biti ako postaneš majka i da će Zora da postane otac? Na garnituri je bila priča da se smuvaš sa bebicom i da možda postoji mogućnost da ostaneš trudna i da to saznaš dok si u vezi sa njim. Da, ko je to rekao? To smo pričali na garnituri. To smo možda pričali s prvim, to što su za crnim stolom, si rekli joj, ona, bit će njoj bebica kad dođe ovo, ono, a znaš da sam ja to negirala da sam cijelo vreme, juče kad je Milan ovaj rekao, bebica, vidjela si moj stav za to, ne. Šta si ti Milan pitala? Zašto si Sanji pričala da kad budeš izašla, ako saznaš da si trudna, Zola će postati otac? Ne, Sanja mene je pitala, nešto smo razgovarali, u vezi našeg odnosa. I to si rekla još pre 7 dana, 6-7 dana. Ne, razgovarali smo ja i Sanja u vezi našeg odnosa nešto i Sanja rekla možda si trudna, sam rekla ne. Nisam ni... A na osnovu čega je ona tebi to rekla? Pa pričali smo, odnosno što meni je vidjela se da je meni bilo onako baš, zato što smo svi svađali samo za stolom i bila sam onako baš ono, Sanja nije bila na rođendanu, ja sam se vratila malo ranije. Pričali smo o tome, došla je ta tema ovo zgrasa moja i ona je kao rekla a šta ako si trudna, možda si trudna, ne znam. I to je to.